moment kad tebe BBC zove. Majko ti je. Ne znaš šta se događa, razumeš? Ti si u filmu i to je to, vožnica. I dojaviš to je tako, znaš, tu nema straha, nema... Ti ideš, brate, srce i to je to. I ja nesvestan, zovu me, hello, look, I'm Maxima, više, razumeš, ono, s BBC-a, ja tu, ma, može, kuću, samo da se istuširam, ja bacam tuškicu. Sedam za sto i kontam u tom trenutku, druže, BBC, brate, live. Jebem li ti sunce. Dobar je trip. Ali, brate, ne znam, neopisivo je. Mislim, nije to, ne znam, ja sa šta, ali jeste. Kako nije, pogotovo za nekog, neku takvu personu koja je odrasla u takvom okruženju, u tom mestu, to je ceo svet. I mislim da je to više trglo tvoje suparnike u trci nego tebe što je trglo. Da, a de, iskompleksirali se Indijanci, bre, 100%, bre, druž. Pa kako da se ne iskompleksiraš, Boraz, uložio si 10 miliona, razumeš, u kampanju, došao majmun iz Mladenburga, oprova se, razumeš. Ja ih razumem, stvarno ih razumem, ali jebali su mi kevu.